Je lezbo, Adi Sejdić. A zadnja je to Osmane udar nabao. Nedonja Habi Bijelić. Biće danas svega i svačega. Tsunami je spreman. Tsunami mislim da potiče iz Srbije. Ajde, ajde, prođi. Šta ovdje treba? Da, jedan na nešto da se kupio. Jebote, euro, ovako. Jebote, jebote, nismo u džami. Pa znam, ali vam će. Ma neće. Treba ono skloniti tamo, nek narod more sovat. Ide. Mojim Džofić. Ajmo, lagano, vedite mi koje na borbu. Ma hoće kiša da bi prašeno kupio. Ponesti djecu sve u ovo na bilju, ponesti ih. Ovo je teža kova oba dva bića. Ovo je teža kova oba dva bića. Ide, Mahire, zadnja danas. Udarna je zadnja. Pozdravljamo ljudi iz Srebrenice, zemlje, neka vam skratili su u tripavice malo. Kruše zola, ako se ne varamo da je Toranice Nović, sada je u štariku neske dvomere mušije. Malo su i podrizali. Šabijan, oni će danas voditi glavni udar u borbu. Dobije borbu. Nikad. Aja, dobro je prašeno. Kruše zola, kruše zola. Ja. Hajde oba, hajde! Natjeraj Habibe, jebo! Sve je dobro uradio. Jel ga ponio, šta će nositi? Ne moram da vidim. Šta? Neće, Abidić. Ode, Čikin. Neće, on ode iz Arene. Ode iz Arene, evo. Ali idio veće, nije u kola, šta je s tobom? Čikinu. Aj mi gledaj, to stava rada. Ajde. Hajde! Pa vidiš kako ne znamo što je Habibić. Gotovo. Gotovo. Lagano da vidimo se li gara sišira borbu. Gotovo. Dobio je Lenko. Dobio je Lenko.